20. vek je iznedrio mnogo srpskih svetitelja. Pored svetitelja, tu su i monasi koji su svojim duhovnim životom ostavili velik trag srpskom rodu. Jedan od njih svakako je otac Tadej. A ovog jutra imam čast i zadovoljstvo da razgovaram sa osobom koja ga je lično poznavala i imala duhovnu radost da je savetuje upravo starac Tadej. Sa mnom u studiju je novinar u penziji, gospođa Olivera Jovanović. Pomaže Bog i dobrodošli. Bog pomogu i bolje vas našli. Ja u ruci držim knjigu koju ste vi napisali o starcu Tadeju, pa recite mi kako je nastala ova knjiga? Pa da vam kažem, nije, kako da kažem, ja sam odlazila kod oca Tadeja 20 godina i kad god bi otišla posle toga sam zapisivala. Imam mnoge zapise i mnoge pouke tako napisane tokom tih godina. I posle toga, nisam imala neki plan. Ja nisam imala plan da pišem. Ja sam prosto zapisivala radi svog duhovnog života. I posle toga, kad se on upokojio, onda smo imali nekoliko, ovde u Beogradu je bilo nekoliko večeri posvećenih ocu Tadeju, jedna izložba tu u blizini hrama, slikara koji su kod njega dolazili i tako smo bili stalno u vezi tih događaja. I stalno smo išli kad je godišnjica ocu Tadeju na njegov grob i pratili smo šta se dešava, mislim, i oko tog groba. I onda su u toku tih godina, posle upokojenja očeva, se mnoge stvari ostvarile koje je on govorio, tako da je to bila neka potvrda i na kraju sam uzela. A u stvari, jedna sestra Jelena Kecić, ona mi je jednom davno rekla, kaže, ti bi trebala da napišeš knjigu, pošto valjda što sam završila filozofiju i tako, i što sam radila kao novinar, ona je rekla, ti bi trebala da napišeš knjigu o bogoslovju oca Tadeja. I eto, tako je nastala sada ta knjiga. Šta knjiga sadrži? Da li su tu njegovi savjeti, biografski podaci? Da vam kažem, ovo nije knjiga prosto o poukama ili savjetima oca Tadeja. Znači, to nije zbir pouka i savjeta, već je, eto, ja sam se usudila da protumačim očevo učenje i ova je knjiga pokuša da se od svega što je otac govorio i da se izvuče ono što bi moglo da se smatra očevim bogoslovljem. Ali tu ima i mnogo drugih stvari, mislim, eto tako, nekih, ima mnogo nečega što nije do sada objavljeno ocu Tadeju. Šta biste izdvojili od tih neobjavljenih, da kažemo, stvari? Pa, sad ste me zatekli, ne znam tačno, ali prvo nismo rekli sa čim blagoslovom je knjiga. Recite, u uvodu piše da je uvodnu reč napisao njegovo preosveštenstvo, episkop Zvorničko-Tuzlanski, gospodin Fotije. Kako je to bilo? Ja sam dobila blagoslov za pisanje još dok je od oca, kad je on bio živ. Pošto je se nešto desilo da sam, recimo, pisala za misionar ili uredila sam tehnički nekoliko brojeva pravoslavlja. I imala sam ponudu da dođem da budem urednik grafički urednik izdanja, ali eto, ja sam ostala tamo na svom poslu. I kako da kažem, dobila sam blagoslov od oca. Kad sam ga ja pitala, oče, kako da ja pišem o crkvi, on kaže, bolje ti nego drugi. E, to je bio blagoslov. Bolje ti nego drugi. Mislim, on je tako sve usput, ničemu nije predavao velike važnosti. I onda sam ja, zaista posle toga, kad se otac upokojio, prvi tekst o njemu sam napisala u, bio je časopis Manastira Lepavine, Put istine i život. I kad je bilo ocu 40 dana, izašao je taj in memoriam, to je onako neki tekst o ocu, mislim, o njegovom životu. I posle toga, kad sam pisala ovu knjigu, nisam uzela ničiji blagoslov. Ali, kad je knjiga bila gotova, onda sam naravno morala da proverim da li je to to i šta ljudi kaže. Onda smo prvo otišli kod oca Mihajla Bikovića tamo u manastir Jovanju i on je pročitao knjigu i rekao je, to je sve tako. I onda smo otišli još kod drugih. Nekoliko vladika je pročitalo tu knjigu,
A kod vladike Fotija smo i poslali knjigu zbog toga što je on baš neposredno pre toga rekao na televiziji, internetu, izjavio je da se očekuje kanonizacija oca Tadeja. I onda kad smo poslali knjigu, tek smo tada razumeli da je on dolazio kod oca i da je on bio isto za vreme studija da je dolazio i da je bio na neki način u to vreme duhovno čedo oca Tadeja. Tako, znači, proverili smo knjigu i kod nekoga na fakultetu tamo. Sekretar teološkog fakulteta, Vasilije Vojvodić, on je isto odlazio kod oca i tako mnogo ljudi pročitalo knjigu, tako da smo onda objavili. Kakvi su komentari i utisci ljudi? Šta vam kažu kad pročitaju knjigu? Pa da vam kažem, zaista su pozitivni. Mada ima i nekih primedbi, ali zaista su pozitivni komentari u ovoj knjizi. Postoji li nešto autentično što biste mogli podeliti sa nama, a da nije nigde zapisano ni tu u knjizi? Pa ima takvih stvari, sad ne mogu tačno da se setim više to tumačenje njegovog učenja. A šta bi sad kao autentično... Tu imamo i razne fotografije. Kako su nastajale te fotografije? Kako ste ih skupljali? Pa znate šta, neke sam ja snimila. To vaše lične fotografije. Mnoge su moje, a neke su i neke smo našli na internetu ili od naših prijatelja i tako. Pa mislim, knjiga sadrži, mogu da vam kažem, taj neki opis crkve, pravoslavne crkve i manastira Vitovnice u to vreme. To je u prvoj glavi manastir Vitovnice i to je vladika Fotije najbolje opisao tu atmosferu, mada smo mi ovde isto pokušali da prenesemo, ali vladika Fotije je rekao da je biblijska skromnost i siromaštvo. Kad smo došli u manastir Vitovnicu, stvarno je ovde u Beogradu se čulo kako je to krajnje skroman manastir, kako tamo ima jedna kućica mala od zemlje, u njoj je trpezarija i tu otac prima, znate. I on je zaista našao pravu reč, evanđelska skromnost Vitovnice. I posle toga ima o očevom bogoslovlju, to je to je to sagledavanje toga šta bi moglo, šta je tu očevo bogoslovlje. Zato što otac, mada su neki primetili kao zašto bogoslovlje, znate, pa zato što je otac imao sve bogoslovske teme. Recimo, čak njegovo bogoslovlje može da se sagleda i kao jedna celina. I neka okosnica tog bogoslovlja bi bila, otac je pričao, ali on je pričao u fragmentima, pričao je onako spontano od srca, nikad nije nešto izlagao tako kao neku temu, nego je usput govorio i tako neko, ali to sve može da se zaokruži u jednu celinu, ta neka linija bi bila od praroditeljskog greha, on je mnogo pažnje posvećivao praroditeljskom grehu, od praroditeljskog greha do dolaska na zemlju Gospoda Isusa Hrista i do njegovog drugog dolaska na kraju istorije. To su neki događaji koje je on ovako odvojeno pričao. Pa onda jedna stvarno bogoslovska tema su božanske energije. Otac je pričao, pa opet ne bogoslovski. Sve što je on govorio, to je imalo tu neku teološku dimenziju, ali on nije izlagao dogmate crkve sa nekom temom, nego je sve približavao ljudima da oni to mogu da iskoriste u svom životu. Naprimjer, kad je govorio o božanskim energijama, govorio je o tom božanskom životu, o božanskoj svetlosti. I to je onako bilo za nas, kako da kažem, da nama objasni šta je to. A božanski život, recimo, mi svi kažemo Gospod je životodavac, Gospod je, on daje život. Ali otac tada je baš govorio nama, nije to naš život, to je božanski život i onda ćemo na kraju odgovarati kako smo tu snagu upotrebili. I on je video rekao da u svakom čoveku
bez obzira da li je kršten ili nije, u svakom čoveku duboko unutra jeste Gospod, je Bog. I onda taj život je od njega, to je dar od Boga, nama dar od Boga. I onda hteo da nam kaže da bi se tako odnosili prema svom životu, da nije naš život. Ili recimo o božanskoj svetlosti. Evo tu je baš jedan događaj opisan što nije nigde opisano. Neka devojka je tamo došla kod oca Tadeja i ona je tamo srela u crkvi neke ljude, jako se uplašila od neke grupe ljudi i nedaput je počela da joj odlazi, da gubi molitvu, da gubi tu neku prisebnost. I otišla je kod oca i onda bila je gužva, nije ona mogla da mu dođe do njega da mu kaže o čemu se radi. I onda otac je u nekoj trećoj rečenici, on se svima obraćao tako kad dođe grupa ljudi, onda je rekao, božanska svetlost prožima sve ljude i svu tvar. Bez obzira da li oni njega poštuju ili ga ne poštuju, to je nestvorena božanska svetlost koja je prisutna, mi je ne vidimo, ali ona prožima ceo svet. I onda je ta devojka kaže kako se odmah oslobodila straha i kako se povratila svojoj molitvi. I tako ima dosta takvih nekih novih stvari. Sad ne mogu da, ima mnogo, ne mogu sad da izaberem nešto. Što se tiče inspiracije, dok ste pisali knjigu, jeste imali neka iskušenja? Kako je to teklo? Koliko je, da kažem, mislim, naravno, veliki je trud uložen, ali koliko je dugo nastajala ta knjiga? Pa možda sad ovo baš pravo, nekoliko, možda 3 godine, tako nešto. A znate šta, zato što sam ja opterećena u životu, mislim, kod kući imam puno posla i tako idemo u crkvu, putujemo, imamo prijatelje, njih vodimo u crkvu i tako, pored svih tih aktivnosti, mislim, ja sam to tako usput, znate, zbog toga je to trajalo malo duže. Koliko je starac Tadej uticao na vaš duhovni život? Pa znate šta, mnogo. Ja ne mogu da vam kažem. On je, od kako smo došli, on je sve nas, ne samo mene, on je sve nas vodio kroz život koji su često dolazili. Znači, ako je neko se obraćao njemu, on je rešavao njemu sve probleme, naročito na poslu, tako sa šefovima, ljudima, sa nekim iskušenjima, on nas je prosto vodio kroz život. Znači, ako smo imali neki problem, odlazili smo u vitovnicu i tako, dobijali blagoslove. Šta je to što bi svi trebali da znaju o ocu Tadeju? Pa eto, to smo već rekli juče. To smo već rekli. Pa on je bio veliki molitvenik. Veliki molitvenik. I zaista, ovdje ima jedna glava, duhovnik koja opisuje oca. On je bio i molitvenik, i podvižnik, i iscelitelj, i čudotvorac. I bio je jedan duhovnik koji je imao narav gospodnju. Tako i on je u stvari nasljednik optinskih staraca, znate. Zato što je njegov duhovni otac, Ambrosije Miljkovski, bio u duhu optinskih staraca, iako je bio ovdje u Srbiji, on je kao vrlo mlad dostigao neko savršenstvo duhovnog života. On je sahranjen u manastiru Miljkovo i on je zaista sigurno među svetima, iako nije kanonizovan, verovatno je on treba da se kanonizuje. Znači, otac je nasledio taj duh optinskih staraca i on je možda posljednji optinski starac, eto, koji je ponovio podvig u Srbiji. Knjiga nosi naziv Tako je govorio otac Tadej ili o bogoslovlju svetog oca Tadeja Vitovničkog. Zašto baš taj naslov? Pa kažem, zato što ovo nisu samo pouke. Moglo je da ostane Tako je govorio otac Tadej, pa niz pouka, a zato što je ovo baš tumačenje i izvlačenje iz njegovog učenja, ono što se može smatrati bogoslovljem, znate. On ima, mislim, neverovatni su neki dometi njegovog duha. Recimo, ovo nije, recimo, nigde opisano. Svi navode, kako je otac rekao, da je pronađena čestica koja se zove tahion, tahionska energija. I da je ta čestica u kosmosu ide brzinom većom od brzine svetlosti.
zvanična fizika, ja sam morala da se konsultujem, evo ima tu konsultant. Konsultant je ova gospođa Drmila Pandurović, viši naučni saradnik iz Vinče. A ona je duhovno čedo od oca, ne duhovno čedo, ona je dobila blagoslov od oca Tadeja da radi u Vinči. Znači ona je bila kod oca Tadeja kad je trebalo da se zaposli i on je dao blagoslov da radi u Vinči. I sada posle toliko godina mi smo došli do nje da nas posavetuje, jer nismo smeli da objavimo ovde o tako nekoj temi bez konsultacije, znate. I o tim tahionima, na primer, ljudi su govorili, dok smo išli u Vitovnicu, svi su rekli, eto, kod oca dolaze razni naučnici i on razgovara s njima na ravnoj nozi, a ponešto im je otkriva iz njihovih oblasti. I ova Mila Pandurović je upravo sada primer, da vam kažem, baš upravo toga. Kad smo je pronašli, rekli smo da nama treba konsultacija zato što se radi o kosmosu i o česticama, ona se baš u Vinči bavi česticama. I onda smo rekli o tim tahionima i ona, to je njim bilo poznato. I onda je ona uzela, a moj brat je isto mašinski inženjer, projektant, i on je isto mnogo pomogao oko toga na internetu da tražimo tekstove, da tražimo šta su to ti tahioni o kojima otac govori, jer on u dve rečenice rekao nešto što zaista je, znate, osnovano. I onda je onda smo našli na internetu neke tekstove i onda je i Mila pronašla tekstove i onda je videla da kod mnogih ozbiljnih fizičara sada u poslednje vreme se pojavljuje tema tih tahiona i te tahionske energije. To je u stvari božanska energija prisutna u kosmosu. Otac tada je rekao da je u Vasioni Gospod prisutan, da u Vasioni Gospod prisustvuje svojim tajnama i svojim energijama. I upravo je tahion jedna od tih čestica, znate. Tako da mislim, stvarno je otac bio video je neke stvari, mislim, sagledavao je život, kosmos, bio zaista na jednoj duhovnoj, velikoj duhovnoj visini. Ovdje vidimo još jednog konsultanta. Kako vam je on pomogao? Pa pomogao mi je zbog Nikole Tesle. Znate, otac tada je mnogo govorio, voleo Nikolu Teslu. Tako smo videli što i ja sam se čudila zašto kad ja dođem čujem otac stalno govori o Tesli. Kako? Mislim, mene je, nisam sanjala da ću ja to da jednom, mislim, pišem o tome. I on je voleo Teslu i bio raspoložen kad je govorio o njemu. I stalno je govorio, nije govorio o Teslinom životu, o događajima, o tom poreklu svešteničkom. O njega su interesovali Teslini pronalasci. On je govorio o zracima smrti. To je neko Teslino oružje, pa to je poznato Teslino oružje, zraci smrti. I govorio je o kuglama elektriciteta i govorio je o brzom prenosu energije i tako. I pošto je on sagledao kraj vremena, u svetlu teslinih otkrića otprilike, ti zraci smrti su neki nabijeni snop čestica i pred kojim sve nezave. Znate, i čak je rekao da to oružje imamo mi, a da ga imaju i Rusi i u potpunosti i da je ono upotrebljeno u sukobu Rusije i Kine 69. godine, kada je pred zracima tog oružja nestao svaki kineski tenk. I onda je taj rat bio trenutno obustavljen, znate, taj sukob, trenutno obustavljen, ali on je rekao tako će biti na kraju vremena kad bude došao Gospod, pokrenuće brzinom sve materiju, pokrenuće se brzinom materija i kosmos i onda će sve nestati jer kad dostigne brzinu svetlosti materija se pretvara u nevidljivu energiju. Eto, tu je opisano kako je to otac, kako se to, mislim. I zato mi je bio potreban Goran Marjanović, jer se on bavi Teslom. I on kaže, mislim, on nam je rekao da se naši naučnici jako malo bave zaista Teslinim otkrićima. Da jedino na Lomonosovu u Rusiji se ozbiljno bave Teslom, a mi prosto ne obraćamo pažnju na njega u tom smislu. Gde gledaoci mogu da nabave ovu knjigu? Gde mogu da je kupe? Pa mogu da je kupe u Riznici, sada mogu u Riznici, prodaje se u Vitovnici, tamo je najjeftinija. U Riznici, bit će u nekim manastirima i
ona u stvari čeka da uđe u ove naše crkvene knjižare, ali bit će ovim knjižarama. Nismo još stigli da je svugde stavimo. Šta mislite, šta bi otac Tadej rekao danas svetu, a i našim gledaocima? Pa ovde na kraju ima ima neki zaključak, ali ja šta bi rekao? Pa rekao bi ono što stalno govori, da svi se bavimo lepim i dobrim mislima, da od toga mnogo zavisi, da naše misli zrače. On je povezao je, on je video da tesnu vezu između sadržaja naših misli i stanja naše duše. I video je da su te misli naše, da su misli, u stvari otkrio je poreklo misli kao nestvorenu božansku energiju, misleno, nestvorena božanska mislena energija, koju smo dobili od Gospoda kao i život. Znači, misli su božanska energija i nestvorena božanska energija. I naravno, posećemo mi našim mislima možemo da utičemo na našu sredinu ili ćemo doprineti harmoniji ili haosu. Znači, zato moramo da mislimo o svojim mislima, a to je još jako značajno što naše misli zaista jako utiču na našu sredinu i prodiru čak i u kosmos. I onda je uvek govorio da treba da zaista se bavimo svoj, da gledamo, da obraćamo pažnju na svoje misli, da se bavimo, jer nama se učinilo da je onda, ako je to tako, da je onda u stvari najkraći put do spasenja promena misli, ali on stalno traži da promenimo misli. Znači, čak imao i neke, kad govori o molitvi, imao je jednu molitvu, koju je baš od reči do reči rekao nama da nam pomogne da prevladamo neke odnose sa bližnjima i da uspostavimo tu neku harmoniju. I on bi rekao, znači, da se bavimo svojim mislima, da imamo lepe i dobre misli i u stvari želeo da svi budemo sveti. Znate, da budemo sveti narod. To je želeo i to je poručio. I odatle je on njegova, da kažemo, najpoznatija, jedna od najpoznatijih, kakve su ti misli, takav ti je život. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme da govorite. Htjeli ste još nešto da kažete za knjigu? Pa ne, htjela sam da kažem da je, sa blagoslovom Mihajla Bikovića, koji je bio 4 godine kod oca. Koji inače, da kažemo, ga otac zamonašio. Pa ne znam da li ga je otac zamonašio. On je 4 godine bio tamo i da li se posle zamonašio, ali uglavnom je bio pored oca 4 godine. To je važno. I šta ste još hteli da kažete za predgovor, za blagoslov? Pa ništa, eto, predgovor. Napisao je reč o starcu Tadeju, vladika Zvorničko-Tuzlanske Fotije, imamo, eto, to sve. Možem da se nađe u riznici za sada i bit će tako. Ovog jutra sa mnom u studiju je jedna mlada umetnica koja je spojila čak dve umetnosti. U pitanju su gluma i ikonopis. Sa mnom u studiju je Anđela Golubović, pomaže Bog i dobrodošla. Bog pomogao, bolje vas naša. Pa na samom početku se nameće pitanje kako ste spojili te dve umetnosti. U stvari možda možemo i na ti, s obzirom da smo tu negde godina. Naravno. Pa da, bio je to, nekako kažem, istančan put spajanja. U 7. razredu osnovne škole sam se prvi put susrela sa ikonopisom na sekciji radionici koje je nastavnica likovnog zapravo uvodila. I sasvim slučajno sam prolazila pored tada dece koje su ikonopisale i više za sebe rekla, pa ovo nikad ne bi mogla. I ta nekako nesigurnost, ta nesigurna misao koja je tako prosto izletela iz mene, zapravo ona je čula to i samo rekla, dođi pokušaj. I ja sam tako krenula na te časove ikonopisa i tako malo po malo ja sam donosila kući radove i niko zapravo, susrela sam se prvi put tad sa nevericom da zaista ja to radim, da je to to. Međutim, nisam rasla u sredini porodici koja nekako umela da neguje taj dar, da prepozna kao dar.
zato što kao i svako dete, ono, zanima vas ono, razne stvari, idete na razno razne ono, radionice, plesove i tako dalje. I nekako taj put je išao tako polako, kroz osnovnu školu, srednju školu, kroz neke grupne izložbe. I kada sam upisala fakultet, sam prestala da se bavim ikonopisom, nažalost, zato što prosto fokus bio na drugu stranu. I nikada nisam postavila to pitanje, recimo, da studiram to, da upišem likovnu akademiju i tako dalje. Tako da, to je nekako tu zastalo. Međutim, kroz glumu nekako nastavljam da negujem taj put duhovnosti i uopšte pitanja zbog čega, zašto, smisla. Jer i gluma kao, kako kažem, profesija i kao način života nudi sva ta pitanja. Mislim, pitamo se ko smo, gde smo, šta, koje su to vrednosti koje mi negujemo. Tako da nekako su se uplela ta dva puta i onda je bilo, aha, jesi li ti ikonopisac ili si glumica, pogotovo kod nas, mislim, ono, na našem podneblju nekako uvek nam traže da se kao odredimo, ili si ovo, ili si ono. Tako da, ja sam onda se susretala sa raznim pitanjima, pa ne možeš da budeš glumica ako ćeš da budeš ikonopisac, ili ne možeš da ikonopišeš ako ćeš da igraš te i te određene uloge, što meni negde duboko nije bilo jasno, zato što, kako da kažem, i gluma se bavi duhom, ljudima, jednim, kako da kažem, običnim čovekom iz našeg okruženja, raznim dušama koje tu i zalutaju i koje se vraćaju na svoj put. I u tom nekom traženju sam došla do toga, pa dobro, koje su vrednosti ovoga? Ako se to susrelo negde, sigurno postoji, kako da kažem, tačka spajanja. I trebalo je tome tome vremena i shvatila sam da zapravo to je u meni. Mislim, to moram sama da pronađem i to je u meni. Tako da su se ta dva puta, znači ja konstantno ikonopišem i slikam mimo, kako da kažem, zajedno sa ulogama koje igram i to se često prepliče u mom istraživačkom radu i uloga, tako da tu leži odgovor. Tako da zaista mogu da, kako da kažem, da rade jedno za drugo, jer jedno drugom pomažu, a nije samo da blokiraju taj put. Kako kolege reaguju na to da si ikonopisac? Pa zaista je to neobično. Mislim, čudno. Da kažem, nije baš da je, da viđemo sad na svakom koraku, imaju svega par kolega, koleginica koja se bave ikonopisom i jako je to kada to postane način života, ne samo hobi, to je onda onako neobično. Mislim, neobično, ja kažem, možda to nije atraktivno baš svima, nije prijemčivo. To traži jednu određenu, kako da kažem, ciljnu grupu, ali kad kažem, ja mislim, ne mogu da kažem kao to, to je jedna, da kažem, uža niša, ali ne mora da bude, mislim, zato što ja smatram se to tiče svakog čoveka. I da zapravo taj put spoznaje i put traganja čeka svakog od nas. E sad, da li ćemo se sa tim sresti u 15, 16, 20, 30 godina, mislim, moje sretanje sa 15 godina i sad u 30-im nije isto, naravno. To su možda neka ista pitanja na koje ja nisam odgovorila. Možda su neke, kao i neke uloge koje vam se nude, zato što treba da nešto odgovorite sebi, da uzrastete. Tako da ja mislim da svakoga čekaju ta pitanja. Sad zavisi kroz koje faze života. Nekad to bude i kroz roditeljstvo, nekad bude kroz profesiju, nekad bude, ali nekako mislim da svako od nas kad zastane, čekaju ga ti odgovori na pitanje. Pomenula si biranje uloga. Po kom kriterijumu ti biraš uloge koje ćeš prihvatiti? Da, to je iz te velike želje zapravo da glumim, da se bavim time, kao i svako ko upiše tu akademiju, onda završite taj fakultet. Tržište je, kako da kažem, veliko, mnogo na godišnjem nivou, mnogo glumaca, svršenih glumaca izlazi sa akademije i to je onako
prvo vas povede ta velika želja samo da radite. Jer kao sad ste završili, vredni ste, hoćete da radite, da stvarate. I onda ja sam prošla kroz razne neke faze i razne, kako da kažem, i žanrove i forme. Nekako sam se u poslednje vreme najviše koncentrisala ka deci. Prosto tako je put naveo. Prosto sam upisala zbog pozorišta i to je nešto što je mene nekako, što mene ispunjava i što mene vodi. A što sam starija, onda sam onako bila otvorena više ka tom, ka snimanju i ka tim nekim, prosto nekim alatima kojima možda manje vladam, jer prosto sam imala manje iskustva. Tako da se to onako prožima. E sada, ranije vam je, vi želite tu celu lepezu ono, različitih likova da igrate, različitih priča i života. To i danas postoji, samo što danas nekako naše tržište vas onako stavlja, u jako brzom vremenu živimo i onda ja razumem i te, kako kažem, produkcije i tako dalje, jer vas stave u jedan korpus, u jedan kalup. I ja nekako bežim iz tog kalupa i dajem sebi vremena između uloga da mi se dogode neke nove stvari. E sad, kako to da mi se dogode nove stvari u mom ličnom uzrastanju, pa onda tako i privučem te neke drugačije uloge. Tako da mislim da je potrebna određena hrabrost da kažete ne, sada pravim pauzu zato što radim na tome i tome. Inače, mislim da to počne onako da nas melje i ako nemamo čvrste te, kako da kažem, punktove koji nas vraćaju i koji nas drže ka tom da stalno idemo napred, a ne da se malo ušuškamo u taj neki naš manir, mislim kao i u životu, mislim to nije, ako izaberete da vam je to način života, onda zaista to nekako može da se napravi paralela sa našom svakodnevnicom. Tako da, volim, kriterijum je zapravo da je nešto što je blisko meni, što će da me izgradi u budućnosti. I čak ako je nešto daleko od mene, ali onda dajem sebi prostora da izađem iz te uloge i da se, kako kažem, vratim i da veličam neke vrline tog lika, ne njegove mane, jer u interesu mi je da porastem u svakom smislu. Na koju ulogu si najponosnija? Jao, to je zaista, kako kažem, teško pitanje. Zato što su različite faze životne i nekako su mi, svaka mi je draga na svoj način, koliko god to bio jedan opšti odgovor. Suštinski u svakoj svaku sam stvarno imala privilegiju da imam pripremu i da se posvetim toj ulozi. Znači, nijedna nije došla tako za čas i proletela. Zaista je tu bilo onako raznih nekih raznolikosti, prosto raznolikosti. Kako kažem, i televizijska serija i pozorišne predstave su mi zaista onako donele jednu vrednost. Da se vratimo sad malo na ikonu. Ono što je meni interesantno i neobično, što se ti slikaš na neobičnim predmetima, pa možemo da vidimo ikonu na kamenu, na školjci. Odakle te ideje? Da, pa to je krenulo, naravno krenula sam sa lipovom daskom, odnosno prvo sa kartonom, pošto nismo bili zreli kao mali da slikamo na lipovoj dasci, to je onako bilo šta ako pogrešimo, šta ako to. I onda smo se vežbali napravo, naravno na lepenci, obično na kartonu, jer to je bio jedan mali test, ja mislim, naše nastavnice Slobodanke Todorović, da vidi da li ćemo mi biti istrajni na tom putu, pošto naravno bilo je i odustajanja i svega. I ja se sećam da je moja ta prva ikona Sveti Stefan bila na kartonu i ja sam recimo odustala od nje, zato što su mi detalji na odeždi bili previše zahtevni. Ja sada kada pogledam tu ikonu, znači ona je ostala nezavršena, znači ja se nikada nisam na nju, ja sam se naljutila na sebe što sam odustala i tako dalje. I ona je i dalje ostala nezavršena i ostavila sam je tako da samo vidim da li će meni ikada to postati
manje teško, da ne kažem lako. I ona je ostala. I moja prva ikona na kartonu je Sveta Petka koja je ono, voskirana, koja i dalje stoji ono, u domu moje bake. I ja i sada nekako mi je neobično. Neobično da sam to ja uradila. Naravno da vidite sve razlike i vidite svašta tu vidite, kako da kažem, i taj period detinjstva koji niste mogli da verbalizujete, a tada ste kroz to nekako izneli. Tako da krenulo je, znači, sa ikonom, posle sam prešla na lipovu dasku, ovladala tehnikama i tako dalje. Međutim, sve više me privlačila minijatura. Ne znam, mislim, ne znam zašto, na kraju sam odgovorila. Zapravo da su meni u malim formatima, u toj jednoj tački, u jednoj toj tačici, je kako da bude smešteno sve. Kako da se iskažem na što manjem prostoru. I tako sam ja tragala, tragala sam naravno za prirodnim materijalima i to je, kamen se ponudio kao, ono, skupljala sam kamenje i kao, zašto ja ne bi pokušala da naslikam na kamenu? I tada, recimo, me nije ograničavalo to, aha, pa koja podloga treba, pa šta sad treba tehnički da uradim, pa da li sam ja dovoljno sad, da li ću biti spretna. To ja sam samo počela da slikam na kamenu. Tako da kamen je nešto što je meni jako blisko sada već. Slikam, naravno, i na dasci i u različitim formatima, ali kamen je nešto što je svakodnevno u mom životu. Posebno što kamen koji nađete na putu, neobičan kamen, ima svoju istoriju pre vas. I mene to nekako privuklo. Znači, on ima svoju istoriju, u njega je možda voda obradila, zavisi gde ga nađete, ili je zemlja, mislim, i vi ga uzimate i ikonopis na kamenu, pripitomljavate kamen i samim tim mu dajete vrednost. Tako da nekako taj susret, dešavale su se tu greške u ikonopisanju, pa sam ja htjela da obrišem, da operem kamen, trag je ostajao, trag od pigmenta recimo ostaje. I svi me pitaju kao da li stavljaš neki pripremni sloj. Suštinski ja znam da se on stavlja, ja sam kao istražila taj deo, ali ne. Ja direktno slikam na kamen, čak i ne pravim crtež, nego pigmentom, jajčanom temperom, znači pigmentima direktno nanosim boju i nekako sam ostala u tim prirodnim materijalima. Znam da današnje vreme nudi mnogo, kako kažem, novih materijala, možda izdržljivijih i tako dalje. Ja sam ostala pri jajčanoj temperi i pigmentima i tako da je kamen to, a minijaturu sam prvu oslikala baš u nekom nezgodnom periodu života, kada mi je prijateljica donela mali kamen, pošto su počeli naravno prijatelji da mi donose razno kamenje, i onda sam se zatrpala tim kamenjem i rekla sam, slikaću na kamenu koji mogu da ponesem. Znači, to je veličina. I onda sam donosila i veće kamenje i rekla sam kako moja snaga bude i duhovna i telesna rasla, tako ću ja slikati. Naravno, tu je bilo sad različitih tekstura, dok ja nisam došla do toga šta je onako minimalno potrebno da bude, kako kažem, kvalitetno oslikan. Ali ta minijatura, sjećam se, prijateljica Ana mi je donela minijaturu koja je kao jagodica malog prsta. Da. I ne znam što sam ti ovo donela, mislim, nema šanse na njemu nešto da naslikaš, ali donela sam ti, to je, mislim, tvoj kamen, kao što sad ne mogu da ga vratim, ona je bila na nekom putovanju. A to je vama baš bilo izazov. Da, i kao, zašto ne mogu? Mislim, zašto ne mogu sada naslikam? I to je zaista jedan četvrtasti kamen koji je onako baš jagodica mog malog prsta i ja sam naslikala Isusa Hrista na tom kamičku i rekao sam, to je to, evo ga. I ja ne mogu kažem, neke stvari se prosto dešavaju mimo mene. Mislim, dešava se toliko
puta da ja sednem, mislim, ono što je kao moja disciplina je da ja svaki dan sednem da slikam. Naravno, ja ne proizvedem, kako kažem, ne dođem do kraja. Nekad je to samo neka vežba, nekad je to samo, ali svaki dan sednem da kako da kažem, da se sretnem sa četkicom i da se sretnem sama sa sobom. I to mi pomaže u svakom. Mislim da je vrednost svega toga mnogostruka. Nije to samo slikanje. Kako se u duhovnom smislu pripremaš za slikanje? Pa da, u duhovnom smislu je, znači, kao što ne možemo da iz neke ono, druge radnje samo, kao što ne mogu da dođem od kuće i direktno glumim u pozorištu, nego postoji proba i priprema, tako i ovde u zavisnosti od, kako da kažem, svetitelja kojeg biram ili koji je izabran, prosto koji mi je naručen i koji neko želi da ikonopišem za njega. Prvenstveno ono, želim da se upoznam, kako da kažem, sa spisima, životom, žitijem, sa svim što je meni dostupno, a danas nam je dosta toga dostupno. Tako da baš treba da koristimo sve to što nam je na dohvat ruke. I upoznam se na taj način, upoznajem se molitveno. Ja slikam, kako kažem, isključivo za osobu koja naruči ikonu. Znači, ne postoje, kako da kažem, radovi na lageru. Mislim, ja radim, ali oni čekaju neku izložbu ili tako nešto. Suštinski, jako mi je važno da koliko toliko poznajem osobu koja mi naruči, pa čak i ako, kako kažem, naruči, pa se mi upoznamo umeđu vremenu, zato što nekako ja duhovno, sama sa sobom, ali i sa tom osobom stajem pred tu ikonu. I zaista to je onako, svako ko se bavio ikonopisom ili ko nije se bavio kome to, kako kažem, blisko, razume da je ta priprema, kako kažem, mora biti duboka. Nije, jer svaki put kad pomislimo nešto, sad ćemo za čas, sad ćemo mi to samo, ispostavi se da nećemo, nego da nas zapravo tera da odemo duboko u sebe i da odgovorimo na određena pitanja. Tako da je svaki taj susret takav, pored tog tehničkog, postoji taj misaoni, duhovni, kontemplativni moment. I ja kažem, to što se dešava sa tehnikom, dešava se i s pomoć Boga prosto. Najvažnije da vas to raduje. I tako i nastane ikona. Kakav je osjećaj kada znaš da se neko pred ikonom koju si ti oslikala moli Bogu? Pa to je zaista jedna ogromna privilegija, ja kažem, i dar koji imam odgovornost da ga umnožavam. Znači, ja više ni imam odgovornost da ga umnožavam i da ga delim. To su zaista različite situacije. Evo sad trenutno slikavam kamen za krštenje jedne male bebe. I način na koji vi svedočite u životima i sebi poznatih i nepoznatih ljudi je zaista veliki. Čak mislim, dogodilo mi se u iskustvu da sam ikonopisala ikonu za jednu ženu koja želi da pokloni jednom mladom bračnom paru ikonu jer žele da slave slavu, a dobila sam informaciju da oni nemaju ni jednu ikonu u tom stanu. Znači, ta ikona na kamenu će biti prva ikona kod njih u domu. I to su neke, postoje i neke, kako kažem, postoje mnogo lepih trenutaka i radosnih, koje tako nekako delim i svedočim sa ljudima koji mi dolaze. Mislim, prosto ja, kako kažem, ja nisam išla ka tome, tragala, zato što valjda nisam se školovala za taj fakultet, nisam slikarstvo gledala nikad kao, kako da kažem, tehniku. I onda sam, nekako me duh vodio kroz to.
i sama sam nekako tu sazrevala i sada kada vidim neke radove prije 3-4 godine, malo me i sramota i malo kao kako si Anđela ovo dozvolila, a u stvari sam morala da pustim tu vrstu procesa. Da bi došla danas u ovu tačku, morala sam da uradim sve to i da pustim i da dam svoj maksimum tada. I to jeste tako. I najlepše je kad vidite taj proces i progres iz tačke A u tačku B. Ali recimo, svedočila sam i nekim manje lepim, kako da kažem, trenucima. I to je ono što je velika blagodat. Mislim, kako god. Ti susreti su nešto što, gde se dešava razmena. I kada znate da osoba koja dođe do vas, kako da kažem, je to potrebno na bilo koji način, kroz bilo koju vizuru ona u tom trenutku u svom životu to posmatra, to je, znači da treba da se deli, treba da postoji, treba da putuje. Tako da se ja tu nešto ni ne pitam mnogo, ja samo pratim. Tvoj atelje se zove Belutak. Tako. Zašto baš Belutak? Da, pa Belutak, tako je, nekako radila sam neki omaž Vasku Popis sa jednom produkcijom i tu na ciklus pesama Belutak bila je deo Ljubav Belutka i reditelj me je pitao da radim taj deo. Mislim, da li to mene inspiriše, motiviše da radim. I tako je taj, mi smo radili pripremu za taj kratkometražni kao filmić po Vasku Popi i to nikad nije završen, odnosno nije taj, ne, on je završen, ali taj materijal nije se uklapao, prosto nije, ali ja sam nastavila da istražujem. Tako i u to neko vreme, nakon toga, sam ja smišljala ime za svoje atelje. Htela sam da otvorim atelje kao, a pošto je kamen i istraživala sam na kamenu, onda sam odlučila da to bude i to je baš bio neki Božić je bio i baš sam rekao, to je to atelje Belutak. Tako da je ostao i ja mislim da je onda taj moment oblutka, Belutka i tog kamena i tih kamenih ploča nekako ostao utemeljen i tako da se nekako te kamene pločice, kamenje nekako me podsjeća uvek neku tvrđavu koju ja nešto zidam, pa ćemo da vidimo da li ću je sazidati i tako, koliko ću biti čvrsta u tome i dosledna. Tako da je ostao atelje Belutak. Sada si već skupila dovoljno i znanja i iskustva, svoje znanje možeš i da prenosiš. Uskoro nas čeka neka radionica, pa evo objasnim o čemu se radi. Da, i to je došlo iz potrebe, kako ja kažem, ljudi. Da li mogu da dolazim na časove, kako, je li ima negde, šta da radim. I ja sam tako slala sam te ljude ka kolegama, ka ljudima koji se bave isto tim i mnogo duže od mene i tako dalje. I mislim da je prosto došla, sam sad samo osetila da je vreme gde sam ja u tome sazrela i pored toga što imam odgovornost kada nešto delim, da mogu da zaista prenesem to što radim. Tako da je ta radionica Kameni putevi duha, to je kroz ikonopis na kamenu, nešto što sam žela ja da prenesem, jer baš specifično to radim na svoj način i onda svi koji su želili da se upoznaju sa tim, eto prilike. Ta radionica, prvi taj ciklus radionice je online i upoznajemo se sa tehnikama ikonopisanja. Biće 4 ciklusa. Prvi nas očekuje to od 15. novembra pa dalje nekih mesec dana. Tako da, zaista ja kažem, uvijek mi pitaju kao da li ja znam, da li ću moći i tako. To je ono pitanje koje meni samo prođe, koje sam ja u 7. razredu osnovne škole ponovno. Znači, ne treba nikakvo predznanje, nikakav više radost ka tome, negde radoznalost, a sve ostalo ćemo zajedno. Kako možemo da se prijavimo? Da. Pa prijave su, znači, mogu preko Instagram stranice Atelja Belutak, preko maila
anđela.golubac@gmail.com, tako da onako tu ćemo imati neko detaljnije uputstvo šta nas sve čeka i šta je sve potrebno, ali to su zaista neke elementarne, minimalne stvari, ja kažem. Mislim da će najviše vremena proći u traženju tog kamena. Koji je to adekvatan kamen za ikonu koju želim da ikonopišem? Za ovaj prvi ciklus ima još mesta? Ima još mesta, jeste ograničeno u smislu da želimo da se posvetimo tu prosto da svakome, ali naći ćemo termin, prosto prilagodit ćemo termin i naći ćemo i ako bude više ljudi. Da, pošto je rad je moguće u grupi, moguće i individualno, tako da... Kako kome više odgovara. Tako je. Toliko obaveza i da kažem, svestrani ste. Kako balansirate između umetničke karijere i privatnog života? Da, pa nekako, evo sad, u ovom trenutku kao privatnom, negde gde sam nekako zastala sa glumom, ja kažem samo, to je jedna mala pauza, jer prosto ta energija mi ne prija u ovom ciklusu života. S druge strane, atelje koji cveta. I tu uvek ima, kako da kažem, uvek ima prostora za razvoj i za rad. I onda sam iskoristila to, da kažem, fizičko mirovanje, da isto tako naučim neke nove alate i zanate vezano za digitalno. Jer koliko god da ja volim četkicu i prirodne materijale, nekako digitalizacija je nešto što mi ne možemo, kako kažem, dosporavamo. Kao što postoji ovaj format, ovo je divno da postoji, da opet prenese neku vrstu poruke i gledaocima, slušaocima i tako dalje. Tako da sam ja učila jednu novu, sada bih rekla kao dobro, šta će ti to? To je UX UI design aplikacija gde sam ja shvatila da mi je potrebna jedna veština vezana za alate koji nisu opipljivi. Tako da radim dizajn aplikacija, sajtova, zapravo sve ono što vidite kad uđete na bilo koji ekran je moj posao, tako da sam se usavršavala proteklih godinu i po dana i u tome. I zanima me i taj moment kao gde možemo da odemo dalje i u tim, kao što je ilustracija nešto, što je, kao što je, mislim, gde možemo, šta je to što možemo da ponudimo da bude taj dodir, kako da kažem, savremenog i nekog tradicionalnog i tako dalje. Jer moramo se pomerati ka napred. Moramo koristiti to ovo vreme u kome živimo na najbolji mogući način. Mislim, samo je važno da ga nekako koristimo na dobar način, na korist. Tehnologija radi za nas. Tako, a ne mi za nju. Da, da.